Bendovi Negativ i Ničim izazvan nastupit će sutra u tvrđavi Momčilov grad. Kao predgrupa od 20 sati nastupa niški bend Monah. Narednog dana na istom mestu od 22 sata koncert će održati grupa Art & Lily, sastav čiji su audio-vizualni efekti koje primenjuju prepoznatljivi. Pre njih bend Momčilov Zmaj, a potom grupa Burning Leaf. Pevač Nikola Rokvić održat će koncert 25. jula u Pirotskoj tvrđavi. Ovi koncerti deo su Pirotskog kulturnog leta, a organizuje ih Dom kulture Pirot. Ulaz je besplatan. Smatram da su Piroćanci zaslužili jedan takav dvodnevni festival što se tiče rock'n'rolla, a trodnevni festival što se tiče muzike. Ne održava se kulturno leto u obimu na kom smo navikli, ali smo srećni zbog toga što na bilo koji način možemo da realizujemo naše Pirotsko kulturno leto, ali ja već polako pokušavam da izbegavam reč kulturno leto. Mi mislimo da treba da bude cela godina kulturna i da imamo program u kulturi za celu godinu i nadam se da ćemo od sledeće godine, ukoliko situacija sa koronom to dozvoli, da imamo jedan jedinstven program, da se ne fokusiramo samo na leto. Radi se i na izgradnji jedinstvenog mesta za kulturna dešavanja u dvorištu Istorijskog arhiva. Ja ove nedelje ili najkasnije sledeće čekam građevinsku dozvolu. Sada ide onaj malo teži deo posla, a to je pronalaženje novca, međutim mislim da smo i tu blizu i da ja se nadam već sledeće godine mi sve kulturne događaje na otvorenom prostoru fokusiramo tamo, jer bi to bila jedna scena koja je pogodna i za teatar, i za folklor, i za rock'n'roll, i za narodnu muziku, zašto da ne, možda i za crtanje. I da ćemo tu zaista napraviti jedno mesto gde će se umetnici sastajati, a gde ćemo mi, njihovi konzumenti, moći da dođemo da vidimo šta su oni to nama učinili. U planu je i realizacija drugih projekata na uređenju kulturnih ustanova, poput renoviranja Doma vojske i otvaranja Muzeja ćelimarstva.